čestitamo ti na sjajnom koncertu. Ja mogu tebe da gledam dok mi pričaš. Meni je delovalo da si ti uživala na najjače što ste rekli. A i nisam stala. Ja sam uživala u petak, u subotu i danas. Ne znam koja noć mi je bila bolja. Mislim, danas sam onako tužna zato što sutra nema ništa, preko sutra nema ništa, ali bit će za par dana, to jedno čekam, ali stvarno sam se predivno provela i ja se nadam da su i publika i vi. Videli smo u prvim redovima u ložama dosta tvojih kolega poznatih. Dosta? Da. Ja nisam nikoga videla. Ja sam videla jedno, dve, možda. U prvom redu volim niko. Ko je bio? Osim fanova. Tako je, pa jezbate, pa eto, i ako su kolege, onda su fanovi. A Jako Jožinović. Ozbiljno? I Matija Cvek. Da, u loži. Nice, nisam videla. Hvala im puno, znači kupili su karte. Marija Šerifović i Jovana Pajić. Nju sam videla. Ja sam njoj dala kartu. Znači, ipak si poklonila neke karte. Ne. Rekli smo da ljudi kupuju karte, pa eto izgleda su kupili karte, naravno. A bilo je raznih reakcija na to što si odlučila da fanovi budu upravo u prvom redu? Nekako je neobično s obzirom da svi ono kao podrazumijevaju da kolege budu. Zašto se to podrazumijeva? Mislim, Da. na koncertu, ja gde god idem, znači, kolege su na VIP-u, tamo daleko negde, a pravi fanovi su uvijek ispred, rukice gore, prilaziti, nositi ruže. Mislim, zar nije to lepše, nego da ti sede tamo i da sede i da pričaju i da ne gledaju, da ocenjuju. Mislim, to mi ne treba, treba mi hype. Da. Sorry, izvini, rekli smo u kameru. Jel misliš da je zbog toga veliki broj kolega izostao? Zato što nisi htjela da im negde daš taj prvi red? Ne znam, stvarno me ne zanima. Ne znam, kako god oni hoće. Ja ako idem na koncert, ja ću uvek otići na koncert koji se meni sviđa, koju muziku ja volim da slušam, kupim kartu i odem. A kad ideš kroz publiku, kakav je osjećaj kada ti dobacuju, grlate, ljubite, ta ljubav sva koja ide ka tebi? Pa nemam dovoljno vremena, ja bi stala, ja bi otišla i u onaj red tamo. Ja sam prvo mislila da ću moći kao neku zmiju da odradim, ali nema šanse, ne mogu da prođem ovuda. Tako da trajalo bi to duže, mislim, ljudi bi se verovatno smorili, ovi koji nisu tu blizu. Fin je osjećaj ovako jedan red, da im priđeš, da se malo zavrtiš sa njima, da se zagrliš. Moram da primetim te obojene prste, jako su mi zanimljivi. Šta to predstavlja, možeš da nam kažeš? Da li je samo prosto da se slaži sa kombinacijom? Ne, da je protiv uroka. Šalim se. Ne, pa eto, ide mi uz auto. Rekla sam, ovo je kao neki ritual za mene, neka nova energija i to mi je falilo, to mi je onako dalo. Jesi imala neke specijalne rituale pred svaki koncert, eto da nam sada otkriješ kad si sve završila? Pa ne, ništa. Uglavnom smo svi zajedno u backstage-u. Znaš šta je u stvari, šta mi radimo u zadnji moment? Menjamo outfit, seči ovo, ne ovo. Znači ja do danas, do pre koncert, pola sata pred koncert nisam znala kako ću ovu suknju, šta ću s ovom suknju, šta ću gore. Tako da to radimo, sečemo, šijemo, moramo da ušijemo nešto. Jesi dodala neki detalj sada? Jesam, jeste vidjela. Da, jesam. Jesi se čula možda sa stojom posle? Nisam, ali evo, super je pesma, mislim i dobro je prošla i jako mi se sviđa. Meni je inače to prijatelj jedan predložio, rekao je, tebi bi dobro sela pesma Ubio te brat, kaže, koja je to pesma? Znam o čemu se radi, Umri, pa sam, znam da mogu, mislim da bi to dobro dozvučalo, ali nekako nisam nikad smela i onda smo rekli, ajde, nemamo gosta u subotu, ajde nešto da pripremimo drugačije i to je super ispalo i rekli smo što ne i danas i što ne i na sledećem, zašto da ne, mislim. A da li je bilo teško dobiti autorska prava? Kako? Da li je bilo teško dobiti autorska prava? Jel treba autorska prava da izvedem nečiji cover, šta? Moje pesme pevaju non stop, šta?
Ne razumem. I stoje pevala tvoje E pesme. pa to, da, ne znam, treba autorska prava za cover. Ronaldo, ok, ne, verovatno ako je snimiš, da, treba, a ovako ako je pevaš na koncertu, mislim da ne treba. Da li je možda bilo... Ili treba, I don't know, Da li je čujte za moje postala ideja da Stoja bude gošća? Kako? Da li je postala ideja da Stoja bude gošća? Kasno sam se setila, ja sam rekla, možda bi mogla u subotu da dođe, ali kasno sam se setila. A Brena? Ja sam se uveče setila da bi mogli u stvari tu pesmu da otpevam i onda sam poslala bendu jutro, na dan koncerta sam im rekla, skinite tu pesmu, ajde, to pevamo i morali su i dobro ispalo. Izbacala si pesmu Sve to sam ja. Tako je. Zanima me da li si ti sve te neke delove, da kažem, prihvatila unutar sebe. Pa jesam, morala sam sve to jesam ja i sve to što nosim u sebi i taj strah i tu tugu i tu moć, to jesam ja i meni je super, top mi je, ja nemam problem sa tim, stvarno ne volim i kad sam tužna, znam zašto sam tužna, znam kad sam ljuta, znam zašto sam ljuta, kad sam srećna, znam zašto sam srećna, tako da ja sam stvarno, I'm good. Evo me, dobro sam. Jako mi je izjavio da mu najveća želja da snimi duet sa tobom. Da li te je možda kontaktirao tim povodom? Jeste, kontaktirao. Nešto nam otkrijete više o tome? Pa nismo se još ništa dogovorili, ali dogovorit ćemo se. Postoji još neka pesma koju... Da, ajde. Imaš li energije za ovaj četvrti? Kako ne? Odakle je ostalo? Pa mislim, imam još. Vidi, mene publika hajpuje, mislim stvarno da je publika sedela, ja bi se smorila verovatno, ne znam, onda bi rekla, ok, ja ne želim ovo da radim, ali kad ti dobiješ taj feedback od publike, onda nikakav problem i 10 ako treba. Možda Jel znaš budeš da kao je- Jakov? Možda bude, kao Jakov, ok. Znaš da je publika stajala pre nego što si izašla, kao da čeka razrednu. Tako da Jel onda sela? To dugo, ne. Mislim da publika nije sela još pre nego što si izašla, tako da to je baš zanimljivo vidjeti. Jel postoji još neka pesma koju bi eto otpevala kao Stojinu pesmu? Koja može da se nađe na repertoar? Ne znam, vidi, to će kad legnem. Pa ne, misliš moju ili tuđu? Pa ovako od neke koleginice. Da ti je izazov možda ili da ti zvuči interesantno. Ne znam, kad legnem, onda će mi verovatno doći, onda ću sutra da šaljem, već je skinuti. Pošto ja želim ovako da pripremam, dobro, ja želim da pripremim još nešto za sledeći koncert, da bude taj vibe, znači... Bude tako interesantno nešto. Da, nešto malo da ubacim, nešto što nismo imali do sada. Ja pričam u ružu umesto u mikrofonu, sorry. Čekaj, sorry, izvini. Ja kako da nastupam. Mene zanima, pošto ste prilično autentični kao umetnica, šta vi smatrate da je vaš najveći adut u stvaranju? Emocija, glas. To što sam smela, mislim, ja volim to što radim, ja ne bi menjala se sa nikim, znači kogod da ima kakvu karijeru, meni je ovo što ja radim predobro i ja mislim, to je moje, to sam ja, to je moje, ja od toga ne bi dalje. Ja od ovoga što sam vidjela, 90% su žene koje su u vašoj publici, da, to je neki moj zaključak. Da li ste možda imali neko neprijatno iskustvo ili možda prijatno, da li vam pišu žene? Šta vam pišu? Pišu, ali ne pišu samo žene. Ne, pišu, ali dobro, verovatno i tebi pišu. Pa, jel ti pišu? Ne. Sanira, evo da pitamo da li su se možda Marilyn i Brena javili, da li si ih zvala kao goste, da li si pokušala da dovedeš Marilyna? Ne, ja sam se sa Dinom čula, samo onako da pitam kako je, on mi je poželeo sreću, i to je to. I Brena je poručila poželi sreću drugima. Šalim. Ne, sa Brenom se nisam čula. Brena verovatno radi, a i Marilyn radi, ali sa Dinom sam se čula bar možda pre 5 dana, tako nešto, i super smo se ispričali. Kasnila sam na sve što sam imala, ali nisam mogla da mu kažem, ja moram da idem zato što mislim, prvo Dino, pa onda ostalo. Jel možemo da ga očekujemo kao gosta prvog? Okej, sorry. Jel mogu ja da najavim
Ili će neko da me pita? Ne. Može, čuli Dajte da vidim, ja mogu da vidim, ja ne znam, ja ne pamtim, znači 3. oktobar, Kraljevo, sportski centar, Ibar, hoćete to da objavite? Da mi dođu ljudi na koncert. Jel se tako objavljuje? Ja ne volim te objave, ali okej. Dođite mi, kogod, iz Kraljeva i okoline i odakle Koliko god. je teško zaplakati recimo na svoje tekstove koji su zaista emotivni? Pa, nekad te ponese, ja sam nekad u glavi, nekad sam tamo, nekad sam tu, mislim, kako kad, nemam problem sa tim, mislim, toliko puta sam ih otpevala, mislim, meni možda više reakcija ljudi, više reakcija ljudi deluje na mene nego recimo te reči, ako vidim recimo nekoga da tamo mi plače ili me neko pogleda ili kad se upale svetla, mislim lampice, tad me on malo me stisne, a inače držim se.